Jelena Karleuša mnoge je ostavila bez teksta pošto je u saopštenju istakla da se posle 14 godina razvodi od Duška Tošića. Pevačica je objasnila da ona i fudbaler su se već o svemu dogovorili te da nema mesta za spekulacije kada je njihov sporazumni rastanak u pitanju. Nešto kasnije se spakovala pa otputovala sa ćerkama na odmor. Nika i Atina uživaju sa Jelenom u Turskoj, a ona očito gde god da se pojavi, mami se poglede. Čak joj i menadžer njihove vile pao na pevačicine čari i čini sve, samo da je ugodi. Ovo je moj prijatelj Sebastian, menadžer vile. Počela je ona uz njih u zajedničku fotografiju pa dodala. Kaže da sam anđeo, da sam posebna, da imam dobro srce i sve druge laži koje mora da izgovara bogatim ruskinjama. Nasmijala se ona pa otkrila kako im stalno donosi hranu. Donosi nam po ceo dan da jedemo, toliko jedem po ceo dan da ne mogu ni da plivam. Samo plutam, izmamila je osmehe Jelena, oglasivši se sa odmora u minijaturnom bikiniju u kom je malo šta prepustila mašti. Pjevačica je čak i bila u prilici da lomi tanjire, što je sudeći po njenim objavama na Instagramu privuklo ogromnu pažnju. Okružena ljudima i najpre sa strepnjom napravila je prvi udarac, a zatim se opustila pa polomila čitavu jednu gomilu usred grčkog restorana. Za ovu priliku bila je odevena u svetlu dugu haljinu, bez rukava. Obula je papuče. Na licu nije imala ni trunku šminke i svakako uživala je u odmoru, a posebno tradicionalnom lomljenju tanjira.